Mi smo već 20 godina prisutni u ovom gradu sa humanitarnim aktivnostima. Jedna od njih tradicionalno je obeležavanje praznika Materice. I tim povodom smo unazad 20 godina okupljale veliki broj naših mališana sa raznoraznim poklonima, zavisno od sredstava koliko ih je bilo i brojčano onoliko dece za koliko smo mogli da obezbedimo. Tako da je bilo godina kada je bilo i 80-oro dece i 60-oro. Unazad 2-3 godine smognemo snage i da zakupimo finansijska sredstva za 40-oro dece i tradicionalno sa nama u ovoj akciji su već više godina Alatnica Krstić, firma Strajt, Gali Tekstil, obavezno je sa nama i Anafarm, ali i drugi prijatelji kola i dobrotvori koji svojim finansijskim sredstvima ili u robi pomognu ovu akciju. Ove godine je 40 mališana pozvano sa majkama. Oni će dobiti novogodišnji paket od Deda Mraza, poklon firme Strajt. Dobit će pidžamu i ćebence od nas, zato što se ovoj akciji pridružilo i Kolo srpske sestare iz Berna, tako da nas je i ono finansijski pomoglo da možemo deci da kupimo nešto lično samo namenjeno njima. Dobit će nešto i higijenskih sredstava od Anafarma, tako da mislim da će deca biti zadovoljna, jer oko 2.500 svako dete će dobiti poklon. Šta je vaša sledeća akcija, da pomenemo i to? Pa naša sledeća akcija je za siromašnu decu ili porodice gde ima više dece, a slabog su imunog stanja, da organizujemo jednu akciju pomoći u higijeni i prehrambenim artiklima. Da li će to biti za Božić ili nešto kasnije za Svetog Savu, vidjet ćemo, ali mislim da možemo tu akciju da uradimo na zadovoljstvo naših štićenika.